Danas je Savet za elektronske medije Crne Gore, SAEM, doneo meru kojom se zabranjuje televiziji Pink M da emituje Novo jutro, zapravo srpski jutarnji program. Evo, ja moram samo da kažem, pre svega da bi upoznao i gledaoce i građane i Srbije i Crne Gore, da je Pink M, bez da ima nacionalnu dozvolu u Crnoj Gori, znači kao kablovski program registrovan u Srbiji, najgledanija televizija već skoro punih 15 godina. I posebno je značajno to što tamo nemamo nacionalnu frekvenciju, ne koristimo nikakav resurs radiodifuzije crnogorske, ali smo uspeli da zadržimo lidersku poziciju i da budemo najgledanija televizija, što izgleda smeta ne samo naše konkurencije tamo, nego i određenim, ajde kažem, političkim strukturama. Ono što je značajno, to je da ova mera koja je sprovedena ne uklapa se ni u jednu konvenciju, zapravo ni u direktivu Evropske unije, i pored toga što direktiva važi samo za članice Evropske unije, crnogorska država verovatno već veruje da je u Evropskoj uniji. Ali bez obzira na to, ajde se vratimo na nekoliko stvari, jer ovde je cela polemika, zapravo cela mera je izrečena na osnovu polemika i diskusija i različitih debata koje su sprovedene u jutarnjem programu sa temama o Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Crnoj Gori, zatim o imovini Srpske pravoslavne crkve i na kraju o zakonu o slobodi veroispovesti. To je taj sporni crnogorski zakon. Ja moram da kažem nekoliko stvari povodom te cele priče. Prvo, televizija Pink, dok god sam ja na njenom čelu, dok sam ja vlasnik, dok sam direktor i dok sam glavni urednik svih 60 kanala koji se emituju u Pink Media Grupi, nećemo nikada biti u situaciji, niti ću ja dozvoliti da bilo ko gosta u bilo kojoj debati ili u političkoj emisiji ili gosta u jutarnjem programu cenzurišem ili da mu ukinemo slobodu govora, što je ustavno zagarantovano pravo i to ne dolazi u obzir. Pod dva, kada u bilo kojoj zemlji na svetu, u bilo kojoj, a posebno u komšijskoj, na ulicama ima preko, ajde kažemo, na stotine hiljada ljudi, da sad ne merimo i da ne ulazimo u precizne podatke, ali u svakom slučaju jedan ogroman broj ljudi izađe na ulicu, to je naravno vest i to je naravno stvar koja je za polemiku i za diskusiju na svakom mediju na svetu, pa i kod nas na Pinku. I treće, ajde kažemo, potpuno je nenormalno i potpuno je neverovatno da se pozivaju na član koji se odnosi na raspirivanje rasne i verske netrpeljivosti. Prosto, mi nismo različita rasa, koliko ja znam, svi smo Evropljani. S druge strane, koliko znam, pravoslavni smo i mi, oni, znači ne dolazi u obzir ni verska netrpeljivost. Televizija Pink će poštovati ovu odluku Saveta za elektronske medije Republike Crne Gore, bez obzira što nam nije skroz najjasnija i ne slažemo se u potpunosti, ili sam, kao što sam već rekao, ne pada nam na pamet da cenzurišemo goste u jutarnjem programu, ali ćemo ove programe zameniti nekim drugim programom, samo ne znam tačno kako je ova mera tačno sprovodljiva, jer mi imamo 60 kanala od kojih se na bar nekoliko emituje ovaj program, a ova mera važi samo za Pink M. Tako da gledaoci danas u opštoj globalizaciji i u dostupnosti, pre svega internet velikom penetracijom, mogu gledati šta god hoće i gde god hoće. Tako da ovakve represivne mere nemaju velikih efekata, ali svejedno, poštovat ćemo ovu odluku, pa ćemo vidjeti da li će se nove ovakve odluke donositi za svaki kanal ponaosob, ako se slični programi pojave na drugim kanalima, ali mi nećemo odustati od toga da pratimo i izveštavamo profesionalno o događajima u Crnoj Gori.